Kako ovo? U zemlji je sve manje magnezija. Ali ne. Nećemo danas govoriti o tome. Govorimo o velikim epohalnim otkrićima današnjice. Danas ćemo da vidimo kako je nastala Coca-Cola. Slušaj, sine. Kaži, tata. Sad ću nešto da te naučim. Nešto što je vrlo važno u naša porodica i što je mene moj tata naučio, a njega je njegov tata naučio. Što se prenosilo od koljena na tate i sinove. Tačno, dobro si rekao. Sad ću da te naučim kako se pravi prava boza. Boza? Da, pokaži. Prava boza, pa ćeš ti fino meni da naučiš da mi budeš dobar, znaš. Vidiš, za prava boza najvažnije je da imaš dobra karamelja. Karamelja? Da. Evo vidiš, ovdje imaš nekoliko vrsta karamelja. Koja treba? Moraš pažljivo da odrediš koja je karamelja najbolja za boza. Evo, ova je odlična. Odlična karamelja. Zatim moraš da uzmeš malo voda. Ajde, donesi voda. Da, voda donesi. Donesi voda. Voda donesem. Da malo uzmeš. Tako, odlično. Uzmeš jedna čaša i staviš u nju tu karamelja, znaš? Staviš tu karamelja i onda uzmeš voda, znaš? Kakva je ovo voda, bre? Kiselja voda, tata. Ma kakva kiselja voda, bre? Pa sam ti rekao obična voda da mi doneš. Nema obična voda. Ma ne može kiselja voda, čoveče. A ne znam da probam od kiselja voda. Pa kako ću da probam, pa ja radim 200 godina, pa nisam ja budala, bre. Nema voda. Kako sad da radim sa kiselja voda? Pa probaj sa kiselja voda. Sad ću da uradim sa kiselja voda, ali to je zadnji put da znaš. Dobro. Kiselja voda, teška voda. Pa da, evo vidiš, ništa nisam sad napravio. Pa šta je to? Šta sam propastio? Pa možda nešto drugo. Pa upropastio sam Da sad. probam ja tata. Ma šta da probaš, to je otrov. Pa nije otrov. Ma otrov, nemoj da me učiš. Tata. Šta je? Pa to je Coca-Cola. Coca-Cola? Coca-Cola. Daj da probam. Da probam. Coca-Cola. Ja, pa to je jedinstven osjećaj.